Dečak je otkrio motiv masakra u školi na Vračaru, ali i šta ga je sprečilo da u potpunosti izvrši svoj krvavi pir i ne upotrebi molotovljev koktel. Načelnik policijske uprave za grad Beograd Veselin Milić rekao je da je dečak koji je pucao u osnovnoj školi Vladimir Ribnikar u izjavi u policiji rekao da je psihopata koji treba da se smiri. Milić je naveo da se dečak nalazi u policijskoj upravi za grad Beograd i da je otišao u jednu zdravstvenu ustanovu za lečenje maloletnih lica uz prisustvo radnika Centra za socijalni rad. Milić je za RTS ponovio da je napadač sam pozvao policiju i obavestio ih o zločinu. Izjavio je da ga je u izvršenju sprečilo i čudno disanje i da mu je izgledalo da je ispravno da pozove policiju i prijavi se. Otkako sam 1998. godine pristupio MUP-u, ni ja niti niko od zaposlenih na uviđaju nismo čuli ili vidjeli da se ovako nešto u našoj Srbiji dogodilo, a svakako se nadam da se neće ponoviti, rekao je on. Kazao je da je motiv za zločin bilo teško saznati. U razgovoru u prisustvu Centra za socijalni rad, dečak je izjavio da je bio ignorisan od strane društva u kojem se nalazio i da je kroz svoj društveni život bio izopšten od komunikacije i igre na odmoru ili ekskurzije. Da ga je to navelo da kroz svoje misli i radnje učini to, rekao je Milić. Na pitanje da li je napadač sam napravio 4 molotovljeva koktela koja su pronađena u njegovoj torbi, načelnik policijske uprave za grad Beograd je odgovorio da napadač nije imao nameru da njima nekoga zapali. Kako je rekao, želeo je njima da napravi neku vrstu zida ili barijere na ulazu, kako policija ili bilo ko drugi ne bi mogao da uđe unutra i pruži pomoć, naveo je Milić. Dodao je da je u posljednje vreme primećen porast korišćenja hladnog oružja kod maloletnika. Oni gledaju i razmišljaju kakve povrede i čime da nanesu. Mnoga deca to zloupotrebljavaju. Zato smo tražili da se sankcije za njih povećaju za te stvari. Prirodno je da treba da postoji odgovornost, rekao je načelnik beogradske policije. Dečak nema ni zrno kajanja za zločin koji je počinio, nikakav odnos prema krvavom piru. U policiji je sve ispričao šta i kako je planirao, navodi izvor upoznat sa slučajem. Kosta Kecmanović, koji je počinio masakr, sam je pravio molotovljeve koktele koji su mu pronađeni u rancu. Otac ga je vodio u streljanu, puno je vežbao i očigledno da je bio jako vešt čim je čuvara upucao sa 14 metara, dodaje izvor. Kako navodi sagovornik, Kosta je prijavio nasilje u školi glume pre 2 godine kada je bio 5. razred. Drug iz grupe ga je udario nakon čega mu je pukla usna. Reagovali su iz Centra za socijalni rad. Tiršova je tada napisala izveštaj i roditelji su pozvani na razgovor. To je jedino nasilje koje je prijavljeno prema Kosti Kecmanoviću, dodaje sagovornik. Ističe da je Kosta već duže vreme posećivao psihologa. Prema informacijama policije na terenu, policajci su Kostu pitali u kolima nakon hapšenja da li je svestan šta je uradio, na šta je on odgovorio. Jesam, ubio sam najmanje 8 ljudi, a najviše 25. Prema rečima očevidaca, kada je Kosta uhapšen, izašao iz škole potpuno smireno. Učenik koji je pucao na svoj razred bio je potpuno hladnokrvan, kao da se ni trunku ne kaje. Kako se sazna iz istrage, njemu se ruke nisu tresle. Bio je sasvim smiren, bez ikakvog izraza lica. Također, gotovo sve žrtve su bile pogođene jednim hicem, što pokazuje da je bio neverovatno precizan, pišu mediji. Na vanrednoj konferenciji sa novinare predsjednik države Aleksandar Vučić izneo je svoje predloge mera koje bi trebalo da spreče
dalje nasilje. On je rekao da se učenik na saslušanju ponašao kao da je igrao igricu, odnosno postao je heroj od dečaka progonjenog jer je bio bolji od ostalih. Sada je zadovoljan jer je za neke postao heroj. Učenik Kosta išao je u jednu od najboljih škola u Srbiji. Bio je izvanredan đak, a priznao je da je zločin planirao čitavih mjesec dana. Đaci su ga, kako priča, znali zadirkivati jer je mucao i nije se lako uvek uklapao. Imao je široki spektar interesovanja i želeo je da postane astrofizičar kada poraste. Čuo sam oko 20 hitaca sa glavnog ulaza škole i ništa mi nije bilo jasno. Učiteljica je rekla da ostanemo svi tu, a onda je došao nastavnik istorije i rekao da je bila pucnjava u školi. Izleteli smo iz učionica, bila je opšta panika. Nismo znali šta se dešava, došla je brzo policija. Mislim da je bilo 10-15 patrola, rekao je dečak 10 godina, koji je u stanju šoka. Učenica koja je svedočila krvavom piru kaže: videla sam obezbeđenje kako pada. Mislila sam da neko baca petarde. Imala sam fizičko i išla gore na posljednji sprat. Videla sam obezbeđenje kako pada. Mislila sam da prvo neko baca petarde. Otrčala sam dole i rekla nastavnici fizičkog da pucaju. Svi smo čekali na bezbednu i tada smo čuli još pucnjeva. Kako dodaje, družila se sa učenicima iz tog odeljenja, a od dečaka koji je počinio masovno ubistvo, to nije očekivala. Ne znam da li je bilo naznaka da bi uradio tako nešto. Bio je fin i tih, imao je dobre ocene. Nikada ne bih rekla da će tako nešto da uradi, rekla je ona. Jedan od roditelja kaže da je njegov sin čuo pucnje. Izašao je napolje i mislio da su petarde i kada je skapirao, otrčao je da spase mlađu sestru, kaže on i dodaje. Tada je ubica već pucao redom i on je utrčao u odeljenje gde je sestra da je spase i učiteljica mu je rekla: šta lupaš, izlazi napolje. On je bio odlučan i rekao sestri: ne, ti ideš sa mnom. I tako je izvukao sestru. Onda su svi počeli da beže jer su skapirali u stvari šta se dešava.